Mi smo sada u žiži i fudbalske i sportske javnosti u Srbiji. Ovu šansu ne smemo ni u kom slučaju da propustimo. Ostaje i onaj također teži deo posla da organizaciono u stručnom smislu klub podignemo na mnogo veći nivo nego što je bio. Bolje da nemam nikakvu vlast ovde nego da imam probleme samo. Kaže, imam problem sa fudbalom sad, moram da rešavam ja problem sa fudbalom. Znači, dug koji je neverovatan. Neverovatni ugovori koji su pravljeni. Ja sad, pazite, ja prvi put vidim neke stvari, sam frapiran. Islamski napad na islamsku versku zajednicu je politički napad. To je politički atak. Nema nikakve dileme. E sad, oni kažu, pa evo i vi ste se umešali, vi podržavate muftiju Zukorlića. A šta smo mi mogli da uradimo? Pa mi bi bili licemjerni sad da smo čekali i gledali sa strane šta se dešava i kada se neko pita, možete li da komentarište ova dešavanja oko islamske verske zajednice, mi da kažemo pa ne znamo šta se dešava, samo mi ne želimo u to da se mešamo, to nije naša stvar, mi ne želimo da se mešamo u poslove islamske verske zajednice, to nije nadležnost i nije nešto čime treba se bave političke stranke. Šta su mogli da uradimo? Onda bi ljudi s pravom rekli pa vi ste licemjerni. Da ovde nije sukob dve ideološke opcije ili dva tumačenja islama i Kurana, ovde je politički atak da se preuzme islamska verska zajednica. I ja sam svim uveren da kad me pitaju pa šta je što to dešava, ja sam rekao, to bi isto bilo kao da Tomislav Nikolić, Boris Tadić ili Vojislav Koštunica hoće da smene patrijara i da oni odlučuju ko će biti patrijar, ko će biti vladika, e ovde isto to. Neko bi hteo da odluče ko će biti muftije, ko će biti imam u Parničkoj džamiji, ko će biti imam u džamiji na Hadžetu, ko će biti u Selakovcu, ko će biti na Dojeviće, ko će biti u Bijelim vodama, Požegi, to bi neko hteo da radi. E pa naša obaveza da kažemo, ljudi to ne može. Dakle, ljudi u islamskoj zajednici treba tim problemom da se bave. Mi treba se bavimo ovim problemima o kojima sam ja govorio. Oni treba da, ako im je dobar, neka im ga. Ja mislim da je on štetan. I to je moje da kažem. Ja nisam da tapkam u mjestu. Nisam da čekamo, sedimo, spavamo, plačemo, lamentiramo, ja sam da radim. Ja ću biti prvi, i to je jedino što mogu da obećam, koji hoće da radi od jutra do sutra, da Srbiji bude bolje. Pa ne može opština da bude neko ko će sve to da apsorbuje tu toliku nezaposlenost i svi da se zaposle ili u opštini ili u nekom javnom preduzeću. To je nemoguća misija. Zla postijao taj čovek. Ali moramo narod dalje da objašnjavamo narodu. Da otvaramo oči narodu. Moramo da se izmirimo i pomirimo. Moramo da konačno svi zajedno podržimo jednu jedinstvenu islamsku zajednicu. Jednom prilikom vi ste izjavili da je muftija sandžački Muamer Efendija Zukorlić đavolji muftija. Zašto ste ga tako okarakterizirali? Evo, da li i dalje imate to mišljenje? Pravo da vam kažem, nisam siguran da sam ja upotrebio taj izraz, ali se slažem. Iako ga nisam autor, verovatno, jer ja pazim šta govorim za bilo koga, pa i za Zukorlića, iako njemu mislim sve najgore. Ne treba ni da objašnjavam! Zašto treba svi da glasamo za Borisa Tadića? Zašto Boris Tadić treba da dobije 100.000 glasova u Sandžaku? Tomislav Nikolić je najpre štrajkovao glađu zato što nema izbora, a sada štrajkuje glađu zato što su izbori. E pa bit će izbori 20. maja i bit će poražen na tim izborima. Svestan sam da ova odluka jeste moralno diskutabilna i zato imam gorak ukus u ustima, ali bez ikakve sumnje mi smo birali između opstanka i nestanka Socijaldemokratske partije Srbije. Ja se ne rukovodim emocijama, da sam se rukovodio emocijama, ja bih donio suprotnu odluku.